fokus. Ok, to je to. Već nekoliko nedelja razmišljam da li da snimim ovaj video i na kraju sam odlučio da ga ipak snimim, a tema je zašto sam kupio Fuji X-T1, aparat koji je star 11 godina, kad već imam dva full frame tela i gomilu jako kvalitetnih objektiva. Ne postoji neki racionalni odgovor, recimo samo da 70% moje fotografije nije rad za klijente i u to spada neka ulična fotografija, travel fotografija, portreti. Za takvu vrstu fotki koja uglavnom završava na socijalnim medijima mi nije potreban neki vrhunski kvalitet, niti gomila megapiksela, pa u tom smislu ovaj mali Fuji apsolutno zadovoljava takvu vrstu potrebe. Primjera radi, moj zadnji put u Lisabon sam 90% fotkao na jednom još starijem Fujiju koji sam pozajmio, još starijem od ovog koji sam kupio sada sebi, i jako sam zadovoljan kako su te fotke ispale. Ako bih već morao da tražim neka opravdanja i neke razloge za kupovinu ovog Fujija, tu bih nabrojao nekoliko stvari. Prvo je dizajn, odnosno kako ovaj aparat izgleda. To mi je nekako kao kad na ulici vidim dobru ribu i prosto ne mogu da se ne zagledam. Znam da će neko sada da me okine u komentarima zbog ovog poređenja, ali single sam, može mi se. Aparat me dizajnom svojim jako podsjeća na filmske kamere koje jako uživam da koristim. Tu su podešavanja na telu za ISO, za ekspoziciju, za kompenzaciju i to sve jako liči na film aparate. Ali ono što je bitnije, to je kakav osjećaj ovaj aparat ostavlja kada se uzme u ruku, a to je onaj osjećaj da želim da izađem u grad i da fotkam što više. Neki drugi razlog bi bio to što mi je ovaj Fuji vratio taj neki osjećaj izazova. U posljednje vreme, koliko god sam na ulicu izlazio sa Sonyjem i Sigmom, posebno sa Sonyjem, nekako mi je to sve delovalo previše lako. Jednostavno nije bilo šanse da promašim bilo koju fotografiju, osim da sam napravim neku kardinalnu grešku, pa mi je nedostajao taj neki izazov koji mi ovaj mali Fuji pruža sada. I treća stvar je naravno dimenzija, veličina i težina. Ovaj aparat uparen sa pancake objektivom 27 mm f2.8, što je neki full frame ekvivalent od 40 mm, je mali, kompaktan, lagan i predstavlja idealno kompanjona za putovanja, ali isto tako može vrlo lako da se nosi bilo gde da se krene. Jednostavno se stavi na strep, prebaci preko ramena i uvek je sa tobom. A neko rekao da je najbolji fotoaparat onaj koji uvek imaš sa sobom, pa mi otprilike Fuji dođe kao tako nešto, posebno u zadnje vreme kada izbegavam da fotkam telefonom, mobilnim telefonom. Za kraj ovog videa sam
predvideo da ubacim još nekolicinu fotografija koje sam napravio ovim malim aparatom i možete mi reći da li delite moje mišljenje u vezi sa njim, da li je ova moja kupovina bila racionalna, ispravna ili nije. I to je bilo to. Toliko za ovaj malo kraći video. Mi se vidimo u sledećem. Pozdrav svima. Ćao se.